Dugo mi je bilo potrebno da Miku Aleksića nagovorim, da kaže da, hoću da budem TV lice i da pokažem da u ovoj lepoti živim kao sav normalan svet. Ne, ja sam samo hteo da pristane da budem makar na trenutak normalan. To je bio veći izazov. Znači, nema boljih preporuka od svih ovih ljudi koji su bili u emisiji, a koji su bili mali ljudi koji su prošli kroz dramski studio koji vodite Biljana i ti, a koji su govorili, na primjer, od Vuka Kostića, ma on mi je bre ko drugi ćale, kraj citata, ili, na primjer, Vasila Hadžimanova, tako sam mnogo naučio kod Mike u grupi, ili Nebojše Glogovca, koga nažalost više nema, ali u toj emisiji je ostalo svedočenje o tome kako nije bilo teško ići iz Pančeva samo da se stigne do tih lepih i pametnih reči koje su ga vodile kroz život. Dobro, on je nežnica inače, ja tako i možda i delim ljude na one čiji je senzibilitet u nekoj nežnosti prepoznatljiv, pa čak i onda, a ne odustaju od toga, čak i onda kad se to okrene protiv njih, pa ih to ugrožava. A glumačka senzibilnost ima tu osobinu da se okrene, da može da ih sama uništi. Ta preosetljivost, koju nekako treningom, racijom ili zdravim, kao zdrava ličnost, moraš da braniš. Bez nje nema glume, a s njom je teško. A kako podneseš takve vesti, kao što je bila vest o Nebojši koji je bio tvoj? Ja mislim da to ne može ni da se podnese. Tu imaš samo jednu, da to prihvatiš kao nešto što je nemoguće, što najčešće mislim da treba uraditi, to je prosto nemoguće. A i ako jeste, onda je vremensko dislociranje i ništa drugo. Ne može on da nestane. On i nikad neće nestati. Ne on, nego svi ti neki ljudi koji tako naprasno napuste život. A što je najgore, onda uvek se vratiš na ta razmišljanja. Šta smo sve učinili da do toga dođe? Ne da ne dođe. Jer nismo ništa učinili da ne dođe. Takva je ljudska vrsta. A mnogo da do toga dođe. Ali onda ja mislim da je to jedini način. Odbraniš se tako što to temporalno rešenje, ko možda pripada ovom vremenu, ali ne pripada ničemu drugom. Ni prostoru, ni prostoru emocija, ni istine. Nije. Kako ćeš to da prihvatiš? Jel nekad mali ljudi koji su sada veliki glumci se jave i kažu, u dilemi sam, kako da rešim lik ili kako da rešim svoj život u ovom trenutku? Jave se. Naravno da se jave. Jave se kad imaju... Inače to neki kao sistem življenja, vi danas prođete gde god prođete, koga god da sretnete, on sa lakoćom vam ispriča sve najgore što mu se događa. Tako i ode. I to je nekako manir i uobičajena stvar da je to sasvim u redu. Ispričam ti sve šta me muči, šta je problem, sve ispovraćam se, je tako, životno, i odem. Ja znam da to nije normalno i zato što to ne možeš da se odbraniš od toga. A i ako ti to neko priča, i deo si i ti te priče, nije to slučajno. Ali ako je to stalno, na potezu od 100 metara 100 ljudi, jer tako to onda teško da može da se izdrži. Jedini koji mislim da imaju pravo i ne bunim se su oni. Oni imaju to pravo, ne koriste ga naravno uvek, ali po neki put su to gorke, teške stvari. Neki put su besmislene. Njima se čini da je to tako stravično preteće, a nije dobra postavka, nisu dobro razumeli. Kao kad su bili mali. Pa da, nešto je... Osećaju opasnost, a onda shvatiš da nije važno. Ćero, ajde samo se izmakni 2 koraka i to će proći pored tebe. Tako jednostavno, mislite. Danas će biti mnogo priča o talentovanim ljudima, ali i o tome kako je odrastao čovek koji ih je prepoznavao i prepoznaje još uvek. I sigurna sam da će ovu emisiju gledati Đuričko, Vuk Kostić, Vasil Hadžimanov, ne mogu da nabrojim već ko sve od ovih talenata, pa evo na Čukun dedovini na Kosmaju, mirno mesto gde ptice stvarno cvrkuću, ne moramo da ih dodajemo u tonskoj montaži. Čuju se, pa da. Kad bi pričali priču o Miki Aleksiću i predstavljali ga po obrazovanju reditelj, a po onom što je stvar srca, u stvari pedagog i neki čovek kroz čiju je radionicu duše prošlo oko 3000 malih ljudi, sad već i više, jel? Pa da, jasno. Da uspostavimo terminologiju, o deci nećemo govoriti kao o deci, nego kao o malim ljudima. Apsolutno, oni to i jesu. To je nama lakše da ih možda svrstamo u neku kategoriju, pa označimo kao deca, a to jesu mali ljudi. A kada se pojave ti mali ljudi na audiciji, i uvek ih bude puno, ali ne budu primljeni svi. A ne. Koji su kriterijumi? Kako ti proceniš? Jer zapravo nije to samo škola glume i nije to škola iz koje će izlaziti glumci, nego izlaze razni mali ljudi koji postaju veliki, dobri ljudi i prođu kroz neku filozofsku radionicu odrastanja. Evo ovako, stvarno neki put, prvo ja sam odlučio u poslednje vreme, se trudim da se to ne čuje o toj audiciji, baš ako mora, jer tako ko se zainteresuje, a ja nemam mesta, ja mogu da imam. I mislim da je to i dobro, to je neko i prostorno i vremensko ograničenje i moje na kraju krajeva, da je potrebno napraviti neku grupu koja nije veća od 25 ljudi u početku i da ta grupa mora da raste i raste od svoje te neke sedme do fakulteta, a onda odlaze. Gluma je jedno specifičan dar. Mislim da je, ne slažem se sa onom idejom da je zrno dara, zrno talenta, a sve ostalo je rad. Rad je mnogo bitan i važan, naravno, ali ima nešto mnogo dragocenije u tome što se zove Božji dar. Međutim, da li će taj Božji dar izaći, zavisi pre svega od toga u čijem je vlasništvu, koja je to ličnost. Da li je to ličnost koja ume da podrži taj sopstveni dar ili ga guši, ili ga negira, ili ne može. I to je najveći sukob darovitih ljudi. Ima mnogo darovitih ljudi, ali nemaju ličnost koja će to da je podrži. Tu je problem. Da li se to vidi kod tih ljudi kad dođu? Vide se mnoge stvari. Mnoge. Vide se iz kontre, vide se iz onoga što ne umeju, vide se iz pokuša, iz želje, iz shvatanja sopstvenog nekog trenutka, vidi se iz nedostatka, iz razmaženosti, hiljadu stvari, ali vidi se. Učestvovao si u formiranju glumačkog tima snova, ajde sad Glogovac, Vuk Kostić, Đuričko, Kičić, Branka Katić, ma mislim o Grešiću se, stvarno je dream team. A kako ih se danas sa tom distancom vremenskom sećaš, kakvi su bili kad su došli kod tebe? Nema lakšeg zanimanja od glume i nema težak. Zato što dira dušu. Kad ste i kad razni ljudi pominju te neke već ozbiljne ljude sa ozbiljnim godinama, ozbiljnim karijerama, kad nekad završe oni svoj ciklus u tom dramskom studiju, oni se negde ukotve u nekim njihovim životnim vodama, a poneko ostaje sa mnom u apsolutno dobroj nekoj komunikaciji i vezi, a drugi ne. Drugi su prosto ili sticajem okolnosti ili tako negde odu. nije uopšte dramski studio i ja se trudim da, ako baš ne moraš da budeš glumac, nemoj, da pronađemo neku alternativu, da mora da postoji još nešto što je zanimljivo i važno. Baš zato što srpski narod ima tu neku glumačku dušu, srpsko glumište to dokazuje, prosto smo glumstven narod. Na nesreću su dolazi ili sreću dolazi potpuno jedna druga generacija koja vidi svoj prodor u taj svet samo kroz jedno osjećanje. A to je zamišljajući sebe na crvenom tepihu ili eventualno o broju novinskih natpisa i Instagramu ili već kako se to kaže. Pa kako se boriš sa tim egom? To jeste ozbiljna borba i teško da može da se dobije. Ali sad pričamo šta je njima ono, kako popularno kažu, smaranje, šta je obaveza koja je školski propisana. Evo, s jedne strane lektira im je smaranje, a s druge strane ti mali ljudi koji dođu kod tebe u grupu čitaju jednu knjigu nedeljno i to im je obaveza. Kako se disciplinuju da čitaju? Kako shvataju da je čitanje u modi? I posle izvesnog vremena to prosto ne moraš da proveravaš. To je sastavni deo njihovog života. Može se naravno imati uvid tačan, jer oni između sebe počinju da pričaju o literaturi u smislu preporuke ili upozorenja da je glupo, da je smor, da je budalaština i tako. Znači, da li to sad postaje deo njih? Mislim da oni inteligentnije shvataju da je to preduslov za dopunu njihovog iskustva koje će tek doći ili koje je izmaklo, a misle da je izmaklo. Zato što ništa ne može da te natera na misaoni oblik ili razmišljanje kao pročitana knjiga. Sad će svi roditelji koji gledaju emisiju, koji kažu vidi čovjek je naučio decu da je divno čitati knjige, postavljati različite pitanja tipa kako ih odučiti od reality programa, od turbo folk muzike. A ja se uvek setim divne Gaje Radovanović, psihologa, koja je na sva pitanja roditelja, a kako ovo da rešim, govorila samo teraj na prirodno. Što je divno, tačno i jedan od lepših saveta. I on otvara moju babu Ljubicu, visoku, jednu zanimljivu, kojoj je po prirodi stvari okupljala u tim nekim letnjim mesecima 16 unučadi. I ona se brinula o svemu. I imala je jednu divnu reč koja je meni ostala. Ja sam i hteo da ostane nekako tajna. Pokušao sam, tražio sam malo značenje reči profirno. Skoro mi je Vuka Kostić pronašao, on nešto istražuje, pa je u nekoj komičkoj pesmi pronašao reč profirno, profirna zima, ne znam. I onda mi je radosno, jer i on slušao o tom profirnom, a profirno je Ljubica upotrebljavala na ovaj način. Što je to jedna profirna žena? Vidi, da ti kažem, to je vrlo profirno. To je profiran čovek. Uzmi, sine, profirne, probaj. Znači, to profirno staje svuda. Tačno, samo je pitanje kako ga akcentuješ, a uvek se zadržavaš na reči koje izmiče značenje. Ali značenje sama, pa i kako je nastalo i odakle ta reč u našem jeziku, a ide svuda. Od negativnog do pozitivnog. Tačno i precizno i svi razumeju tu reč. Ja znam da niko nije pravio problem, ona kaže, slušaj, budi profiran. I svi su bili ozbiljni. Iako nije rekla ozbiljan, nego profiran. Svi su bili profirni. Tako je, profirni su bili. I ta reč je umela da zameni mnoge reči, da da jasnoću, a ostala je tajna ili ostala je nedorečena. A onda sam to spojio sa onim varijantom, i ona sa svima nije bila ista, niti je imala isti odnos, ni iste probleme, naravno, svi smo im nosili neki problem. Ali imala, umela Ljubica i da kaže rečenicu tako negde, a kao za sebe, e, tući ćete dok me ne zavoliš. Nije tukla decu, ali je govorila da postoji oblik prisile, da ne možeš ti baš sve što hoćeš. U većini kuća je izboreno pravo deteta uz pomoć roditelja da ono je ravnopravno i da može šta god hoće. Ma ne možeš šta hoćeš. Ne možeš nikada. A nije stvar ograničenja, nego smisla. Jedino potpomognut u podržavanju vrlina ima smisla da rasteš uz nekog i da neko se bavi tobom. Kad se vrline ukinu, nema vrednosti. Mi smo zasnovali na potpuno drugim principima. Čovek je sazdan da njegov rast, njegovo napredovanje, njegov smisao životni mora da leži na vrlinama. Naše je da prepoznamo te vrline, da ih podupremo, da je duvamo vetar u ta jedra. A lako će prihvatiti vrline, ako ih otkriju. Ali od njih niko i ne traži da traže vrline. Vrline se ne boduju. Pa šta najčešće kažemo, ali sad da koristimo ovu moju Ljubicu kao nepismenu, ali jezičku umetnicu koja kaže šta ide uz glupog? Koja je reč? Ja pravit će se pametan, kažem profirno. Nije, ide dobar. Dobro, dobro, lepe moje, dobro. Ajde, ajde. Ali izvesno zapravo da je tvoja uspešna pedagogija u osnovama se oslanja na ono što se stiče u detinjstvu kao vaspitanje. Pa eto, stigli smo do teme kakav je mali čovek bio Mika Aleksić. Pa da, ali ja mislim da to, kako da kažem, pa nema drugih izvora. To se uglavnom u životu crpi iz onoga što prepoznaješ, povezuješ, otkrivaš u tvojoj nekoj najbližoj okolini. Ono što provejava sve vreme je ta ljubav i nežnost o kojoj, na primjer, pričaš o svojoj babi. Ta ista ljubav i nežnost su utkane i ovde, na Kosmaju. Ovo je čukun dedovina, ako sam ja dobro shvatila, po ocu. I, verovali ili ne, većina stvari je ovde urađena tvojih ruku dela. Da, dobro. Moj deda Leka Ljubičin, otac moj deda, je mali, sitan čovek, promoćuran, malo bistar, brz, obožavala ga je Ljubica. Kad Leka ode i kad ga nema, to je drvlje i kamenje, to ne zna se, tu su dva nespojiva sveta. Kako se Leka pojavi iz daljine, to je metamorfoza u svakom obliku. Ona počinje da se topi. To je ljubav koja je trajala pred mojim očima do kraja njihovog života. Leka je bio kockar, jurio je žene i stizao. I posebnu stvar bio je čovjek koji muca. To sam ti pričao, tu priču ili ne. Leka sitan, zidar. Odličan zidar, dobar majstor. Stvarno je veliko umeće imao i vredan. Ja sam se pojavljivao tamo kad treba na toj građevini, da dodam nešto. A on je uvek imao dugačak štap, pošto nije samo stvar da dodaš, nego i na vreme da dodaš. Pošto to trenutak da dodaš, moraš ti da, nema šta onda ti to objašnjava. On je u varijanti zidara, radi s kamenom, a pruži ruku, kao hirurg. a ja moram da znam i koji oblik kamena i koliki da dam. Jer ako to ne znaš, ti si glup. I nema tu, nema što pričam. I Leka... celog života muca. I svi znaju da... muca Leka. Jednog trenutka ja sam već matur Leka, odnosno porasto Leka. Leto mi u kući, ovde u stanu u Beogradu, i sad on je došao, ne znam, nije ni važno. Tu su moji neki drugovi, prazan stan, leto puno drugova. I stan pun njih. Igramo, kockamo se, pošto je on kockar, to je izazov. Igramo anjc, pošto nemamo što da igramo, nemamo ni pare, sve nam uzme odmah. Mi smo ili goli ili polugoli. Ali Leka nema nameru da ti vrati ni gaće. Nema nameru da ti vrati ni cipele. On tako ozbiljno shvata kocku. I u tom nekom trenutku nije mi pravo sve to. Ma ja gubimo svima, majstor je. Ja iz nerazumljivih razloga, možda bi bilo dobro da pitam a koju kartu imaš, a ja sam pitao, Leko, što ti mucaš? Leka kao da je očekivao to pitanje, kao ništa, ne? Okren se i kaže, pravo da ti kažem, da dobijem na vremenu. Leki je falilo vreme, on je stalno bio u problemu da objasni gde je, s kim je, gde su pare ili ne znam šta. Zato je neophodno vreme, jer su pitanja verovatno ko strela brza i Ljubica i ne znam, i on je odlučio da promuca. Pa čekaj, bit će da ovim majstorima koji su s tobom ovde radili nije bilo lako kad ti tako pružiš ruku. Hiruški, oni moraju da dodaju to. Neke stvari od ovoga sam stvarno u bukvalnom smislu sve sam radio. A onda su naravno došla neka ograničenja, pa ne mogu, prvo i vremenska, drugo i telesna, pa ne mogu da spojim dobru procenu ili uopšte da pokrene misao. Poslednji put sam nešto odlučio da ne klešem više kamen, zato što sam pokušao da podignem stenu koju sam podigao, ali sam se zabao na čelo, naravno ne ispuštajući kamen. Ja sam shvatio da to ipak je to nivo na kome je tako zid je uporniji, je tako i treba priznati, ali stvarati je to poseban osjećaj. Prenalazio sam ga kod mnogih ljudi. Kao pravo uživanje, kao strast, kao profesiju, kao... I onda je jednog trenutka moji su... Ja sam tu sazidao njima kuću. Ocu i majci. Dve sobe, velika dnevna soba. Naravno, greška je jedan televizor. A različiti su partije u pitanju. A s druge strane je, oni su naravno nestali prirodno, i onda sam ja posle tog nekog filma slučajno bio na nekom vašaru u Topoli, vodio neke prijatelje, i onda smo se vraćali i ja sam shvatio da je ovde, da ili ću raditi novi film od nekih para koje nemam, ali kao dođe, ili da se bavim kosme. To je bilo, ta odluka je bila, i naravno pitam Biljanu, koji bi bio smisao da se ja bavim time, da nju to ne zanima ili da ona neće. Pa ne, glupo je. I ona, bez ikakvog otpora, protivljenja ili pauze, kaže da, pa naravno. Ajde da obiđemo Čuku Dedovinu. Tako sam ja u stvari odlučio tada u povratku pitanjem moje Biljani, je li ima smisla? Hoćeš li da budemo, da pravimo ovo ili da pravimo novi film? A ona je nije to bez veze pitanje, nije to samo besmisleno da ja budem sam, nego to je jedna vrsta i provere i podrške koja postoji, iskreno, ona je takav tip, koja postoji ili ne postoji. I on to što ona kaže, jel tako, to sam ja ozbiljno prihvatio i onda je to krenulo da se tada gradi i da se radi. Koliko dugo voliš Biljanu? Pa nižu se te godine, očigledno. Ja mislim da je možda važnije koliko ću još dugo. Da je to možda više od odgovora. I nadam se da će to biti bar još ovoliko, ali to je pitanje, naravno, pitanje i osjećanja i krštenice i raznih nekih stvari. Eto, to je ta varijanta u kojoj treba tako negde misliti ili pronaći ili ne biti sebičan i imati samo svoj ugao gledanja. Nije on uvek ni tačan, ni pravi, a on nije ni važan, mislim, to sam teo da kažem. Šta bi rekla baba Ljubica sada može da vidi ovaj bazan? Pa profilno. Profilno. Profilno, nema, rekla bi mi Ljubica odmah. Sine, ti kažem nešto, ovo ti je profilno. Kako je bilo biti mali čovek čuburac? Au, ljudi, kako, čubura. To vam je, ljudi, kao porodica. Tamo se tačno zna ko je ko. Zna se kako se zove, kako se preziva, šta radi. Iako čubura nije mala. Jedan jedini put u svom životu sam mi otac hteo da pokaže da mi je otac i da demonstrira šamar. Jedan jedini put. I to je rekao da je to pokazna vežba. Pred čuburcima? Ne. Samo zato što sam ja u odnosu na čuburu pogrešio. Napravio sam. Ja sam imao 15 godina, je li tako? Moj otac dolazi od ozdo, penje se Čuburskom ulicom. Ja izađem ispred kapije, to je dvorišna arhitektura, 9 porodica je tu. Svi imaju 100 ispred. Počinje ono vreme kada ne smeš da pisneš kućni red. Tada eventualno neko ko dođe, kao što je moj otac, ruča i to je jedino što se čuje. Ali to je već servirano, napravljeno i tako dalje. Sad sam ja izašao i tad sam propušio. Znam da je bila neka dugačka cigareta, nije važno. Iza mene su ta metalna vrata od dvorišta. Sad ja naravno gledam i perifernim vidom kontrolišem taj dolazak od ozdo Čuburskom ulicom. Preko puta je, jer tako, Mika Limar i tako, jer i to mi je važno i oni su, Mika čak stanuju u dvorištu, tako ne mogu da me vide. Ali pušim. I ja ne znam odakle, ja ne znam ni kako, odjednom se pojavljuje na 5 metara od mene moj otac. Mislim, ajde, 10. I ja, kako sam tu cigaretu ukao dim, mangup, je tako, bacam cigaretu. Međutim, vrata su ovoliko od mene, od moje ruke. I ja to uradim, ispustim cigaretu, ali žar fino prođe kroz košulju, upasana je košulja, tako ja gorim, tako, ali ništa se ne događa. On me pita, je li sve u redu? I pritom znam da vidi da se dimim. Ali ja se ne dimim. Ja to kao izdržavam, odemo. I ne znam zašto ga pratim, nije ni tražio. On seda, normalno opere ruke, sedne, neka supa, naca, moj se nešto skloni, on. Da vidim, šta ti je to? Ja kažem, ima neke opreznosti, ali, kaže, to tu nešto, šta imaš? Ja se približim i on mi zvekne šamar. Prvi put jedini u životu. Kada vidi, sve mene budalaština. Ali je i glupo da odrasteš, da nikada nisi dobio šamar. Od oca. Evo, sad da zapamtiš to. Uzgred, bilo bi mi milo da je dobar šamar. Prilično, mislim. Drugo kaže, jesi, imaš opekotine? Kažem, kako je opekotine? Te na leđima. Viš, ko pravim lud, koji na leđima? Mislim da ja još uvek gorim. Na nesreću to uđe, to ispod struka, ljudi. I onda je to jedna rečenica od danas. Ja da finansiram tvoje rušenje zdravlja, pušenje, ne pada mi napad. Sam običan čovjek. Znači, to ne može. U ovoj kući možeš da jedeš, možeš da spavaš, bit će sve čisto i imat ćeš jedne cipele godišnje. Možeš da biraš, zimski ili letnji. Dinar nećeš dobiti nikada. I tako je bilo. Nikada. Ja, pošto sam ja glupio, pitam, ako mi treba, on kaže, zaradi. I zarađivao si, pisao si prvo za politiku za decu. Jesam. A šta je tata rekao kad si upisao akademiju? Nije on imao ništa protiv toga, nije on imao neki stav. Ali je on, kao i kad sam završavao srednju školu, hteo nešto drugo. Hteo je da mi kaže da je mnogo važnije možda u životu, da imam nešto u rukama. Da to pretvorimo u umeće zanata, a posle kao radi šta hoćeš, ali sumnjivo mu je to bilo. Sumnjivo, kao i Ljubici. Ne razumijem što je. Onda se toliko razočarala kada je shvatila da ja učim da naučim glumce kako. Bože, ne možeš da veruješ, žena. Ne možeš da veruješ čime se ja sam odlučio se baviti. Glumci, ona voli glumci, to je sve, ali... To ti je, sine, profirno je to. A koliko vas je bilo na klasi, na režiji? 4. To... Milan Knežević, Miloš Radović, Miroslav Lekić i ja. I Baja je, to mu je bila prva klasa, Baja Šaranović. Zanimljiv je jedan načitan, ozbiljan Crnogorac. Iznad svega pošten. Jesi već u to vreme videlo da imaš poseban dar za rad sa glumcima? Tu možda je pre zanimljivija varijanta prva godina režije kada sam ja mislio da treba da pozovem, pa sam pozvao Baju i bracu Sljepčevića da ga odgledaju u Dušku Radoviću predstavu John Peoplefox. Kapetan John Peoplefox, koji sam radio sa dramskim studijom Radio Beograda. A onda su oni uporno hteli da me prebaci na pozorišnu režiju. Jer kao to je ta zrelost, to savladati sve tu, glupost, mislim. Zato što ja sam imao jedan lep izlet mladalački u pozorište kada sam isteran iz grupe. Ko zna, 17. put, na primjer. Bata Miladinović i ja smo ratovali, vrlo nežno, ali ratovali. I onda je on opet mene izbacio, ali ovog puta ja više nikad nisam hteo da se vratim. A onda sam povukao iz grupe, iz grupe Radio Beograda, sve članove koje sam ja hteo. I preselio ih je sa mnom u Vuka Karadžić. Ti si se u stvari glumom bavio samo kad su honorari bili fenomenalni u bodovima. Da, bodovi su bili honorari, jer to je bio uslov da putuješ sa grupom na more, dobiješ more, besplatno. Jer tako, moj otac bravar. I nije to malo bilo more, to je 21 dan. neka promajna, ne znam i tako dalje, Bata sa ekipom te vodi, ali ja nikad nisam uspeo da sastavim od 3 pokušaja, mada sam bio kandidovan bar jedno 10 godina po bodovima. Neki put sam imao za 5 letovanja bodova, jer film su mnogo bodova. Ali ja odem, oni me vrate posle 3 dana. Ubreo ste dosadno. Čekaj, što ste vraćali? Pa... Brljao. Pa nisam da li sam brljao, nego... Pa on jeste bio strog, on je imao i obavezu da bude strog, a s druge strane, Bata je takav bio temperament i on je tako gradio svoj neki osjećaj prema grupi i nije bila stvar da može bilo ko da bude povlašćen. Ali je zanimljiv taj odnos učenika i pedagoga koji si kasnije mogao da menjaš, jer je Bata otišao u penziju, ti si radio u dramskoj radio grupi, a Batu si uzeo za saradnika. Bata i ja smo imali poseban odnos. Poseban. On je pravi muški odnos, bez popuštanja, ni on meni, ni ja njemu. Ono što je grupa ili što je, da tako, rad te... Ja znam da pripadam, ja znam da je to radio televizija i znam ko je on i znam šta je grupa. Ali ja imam svoje limite. I svestan sam ih. I imam ono što ne dam. Iako je to, iako si mali čovjek, ali ne dam. Nema šanse da to da neko na mene vikne. A meni to ništa ne znači, ja sam ipak Čuburac. Jel u nekom od današnjih malih ljudi prepoznaš malog čoveka Miku koji nije dao na sebe? I kako reaguješ kad naiđeš na takvog jednog tvrdoglavog, možda i Čuburca? Ja se uvek radujem kad postoje takvi ljudi. Uvek. Ne zato što ja prepoznajem sebe ili ne. Ne, nego zato što je to divna osobina. Imati hrabrosti da se u bilo šta upusti što nije, što je van pravila, sistema, pritisaka i tako. Ja, na primjer, teo ovako, jednog trenutka ja kažem za jednog od tih ljudi, nemoj više da dolaziš, a u stvari oni će preći iz najmanje grupe u malo starije. Najmlađi, jedan od najmlađih ljudi. Je potreslo ga je to. Jovan kaže, to nije u redu, ali onako zadržava malo, stegao je zube, ja kažem, šta nije u redu? Nije u redu da se on izbaci. Ja kažem, prvo je, sine, ko odlučuje tome, ti ili ja? On kaže, nema veze, nije u redu. Nije zaslužio. Tog trenutka, naravno ću ja ući u tu borbu, tog trenutka on raste, on postaje za mene mnogo važan i ozbiljen čovjek. A danas kad sretneš neke od nekad malih ljudi, a danas se bave nekim drugim poslom, na primjer uđeš kod doktora, a doktorka? Jedna od Milena Vizević, koja je sad lekarka u Švajcarskoj, ona je završila... Ovde je studirala i bavila se, srčani je lekar, neki njen čuveni profesor, je tako? Sticajem okolnosti kako sam ja došao da budem tu nešto u dodiru pacijentskom, je tako? Dolazi ona, ali ona je sad na, kako se to kaže, na stažu. Ona dolazi u zvaničnom stavu i izuzima takav stav, jer je profesor tu, mislim da. Milena, šta ti je? Ima toga. A je li istina da ih ima i u nasi? Ima, ima. I to nije jedan. Stvarno? Pametna deca porasla. Ma, oni su moćni ljudi. Zavisi koliko, mi od nas zavisi koliko mi to prepoznamo i guramo. Ma, mogu sve. Ima mnogo... Mi imamo darovitu decu, imamo pametnu decu. Samo začaurenu i zapuštenu, jer to mi radimo. Mi radimo na ovim drugim stvarima. A onda se kao iznenadimo i oni se sami iznenade s kojim lakoćom oni studiraju tamo. Pa naravno, jer ovde su uslovi mnogo teži. Ovde se više traži. I drugo, tamo i nemaš izbora, moraš da učiš. Meni je žao kad odem. Žao zato što neće oni dobiti to o čemu sanjaju. Neće. To su drugačiji ljudi, drugačije kulture, drugačija pravila. Ne. Ovo je božanstveno mesto. Ne ovo ovde, nego Srbija je božanstveno mesto za mlade ljude. Divan kraj, hvala ti.